Šta bi mi ti, Nemanja, rekao kada reč o ovom hobiju kojim se baviš? Pa to što ako nema mreže na telefonu možeš da se javiš preko stanice i da pomogneš drugom. Ili preko telegrafije na tastu. A kako ti se opredelio da se baviš upravo ovim hobijem? Šta te to posebno nešto privuklo? Pa pošto moj tata radi mater i ja ga slušam i zainteresovao sam se njim. Jel ti bilo zanimljivo kako to on uspostavlja vezu, govori nekim znacima, sve to malo doje tajnovito, jel? Pa nije mi bilo toliko zanimljivo kad je pričao sa nekim poznatim koga znam i bilo mi je više zanimljivo kad je pričao sa nekim stranim koga ne znam. I to da može da uspostavi vezu sa bilo kim u svetu, jel tako? Da. A kaži mi, od znanja koje si stekao ovde, šta posebno možeš da mi kažeš? Si zadovoljan time što si naučio i šta si to naučio? Pa ja sam to što sam naučio da pričam na radio stanici i da pucam telegrafiju. Malo pre sam pitao tvojeg drugara da li ume sam da uspostavi vezu i da dojavi nešto što je važno, jer ti to umeš? Pa da, svi znam što su.